Jesi sigurna da sam ja? Ali nema veze, to je bilo davno, zaboravljeno, nismo se videli dugo, sve je okej, okay, trudna si. Čekaj, jesi sigurna da sam ti ja to napisala? Sveća se kad se nisam javila na telefon, kad si mi napisala, popišat ću vam se pogledati. Ja to napisala? Ja? A dobro, možda je neko drugi. Možda je neko zloupotrebio. Ne, možda je neko drugi, nebitno, mi se nismo videli. Ja to nikad ne bih napisala, pogledaj najžih se sva. Ne, nismo se videli godinama, nebitno. Ja to nikada ne bih u životu uradila. Što god da je, zaboravljam. To je zloupotrebio neko telefon. Nebitno, nas 10 godina. Zar misliš ti da sam ja to tebi napisala? Neko ti uzeo neko telefon. Nadaš da, zar misliš da bih ti ja posle toga zvala? Naravno, ja bih ti rekla, jesam. Ali veso, ali nisam veliko. Je moguće da sponjala veliko stvari? Jesam. Pa šta ti ovde, majke? Tu je sve. Ima šeštega repu. Čelari, drago si ponjela. Da. A za bebu koji je drago? Za bebu nema ništa. Za bebu za pironi. Slaće fanovi. Slaće fanovi. Dosta, dosta. Fino su stari